Početak školske godine zahtevao je i novi red vožnje u saobraćajnom preduzeću Lasta Srem, čiji autobusi prevoze putnike u Staropazovačkoj i Inđijskoj opštini. Posle skoro pola godine zaposleni školarci ponovo mogu koristiti preko 220 dnevnih polazaka, ali pod drugačijim uslovima. Apsolutno, svi su bezbedno postavljeni kroz u autobusu uz naše veliko upozorenje, kroz je pridržavaju se svih mera. Ne mogu da uđu u autobus ako nemaju kroz masku. Puno je bilo đaka i puno je prevezeno đaka. Uz tolerancije Lastine izlazimo im u susret, govoreći im gde, kada, šta, gde mogu da nađu informaciju, obaveštenje. U nadležnom preduzeću kažu da su preduzete sve preventivne mere kada se govori o prevozu putnika i apeluju na sve da se pridržavaju istih, pre svega da nose zaštitne maske prilikom korišćenja autobusa. Naši vozači su dužni da nose zaštitnu opremu, oni ih nose naravno. Autobuse se dva puta dezinfikuju u toku noći kada su svi u garaži i jednom dolaze svi autobusi na pauzu u garažu zbog dezinfekcije. To mi striktno se pridržavamo, nećemo tu uopšte kad je bezbednost naših putnika i zdravlja, nećemo tu da improvizujemo, niti smemo, niti hoćemo. Cena mesečnih karata za zaposlene i školarce ostaje ista kao i prethodnih 8 godina. Školarci se prve nedelje u septembru prevoze besplatno, a s obzirom na novi sistem rada u školama, kada se govori o smenama, đaci će tokom jednog meseca plaćati 50% od ukupne cene mesečne karte.